Notizie. To u zbudnje svetje koji živi u slobodi. Voćkica smo mi oda, veselo društvo. Živimo u vulkanu i najbolji smo drugovi. Mi smo slasne voćkice koje vole da se igraju. Pobuna cveća. Danas je u selu Voćkica veoma važan dan. Skoro svi su se okupili na stadionu da gledaju ragbi. Međutim, nisu baš svi došli na stadion. Zdravo, Roli, hoćeš s nama na doručak u šumu? E, ne mogu, imam danas važnu utakmicu. Mnogo im trebam, ja sam glavna zvezda. O, ragbi, Roli, mogu li ja da igram? Naravno da ne možeš, Trnko, sa svojim oštrim boljama bi odmah probušio loptu. Inače, morao bi da treniraš mesecima da bi bio u dobroj formi kao ja. Dobro, srećno, Roli, nemoj da zakasniš. Evo ga, šampion dolazi! Da, Roli, nemoj da te čekaju i nemoj da se zapleteš loptu kao prošli put. Hajde, Trnko, idemo. Kako volim miris šume, a ti? Stvarno je prelepo, pogotovo ujutru. Trnko, šta misliš, hoćemo ovdje da doručkujemo? Kako ti se čini? Odlična ideja! I ovaj kolač od blata odlično miriše. Pazi, Trnko! Uhvati ih, ne da im da pobegnu. Pusti me. Sad smo te uhvatili, zarobili smo te. To zaista nije lepo. Pusti je, sileđi je jedan. Učotite kmeze jedne. Beži! Beži, Duso, beži! Beži, beži! Idemo u selo da obavestimo ostale. Hajde, bežite! Ne zaustavljajte se dok ne stignete kući! E, zbog ovoga ću morati da vas naučim pameti! O,
Zaklanjaš nam sunce? Tako je, i zaklanjat ću ga ceo dan. Bravo, sa ovim bezvrednim cvećem moraš da budeš strog, ne smeš da im popuštaš. Da. Najbolje, blato, slatkiši od blata i blat burgeri. Dođite, kupite narode. Kupite slatkiše od blata, hoćete da probate? Hej! Razbojnici, vraćajte se ovamo! Nećeš proći! Roli peva, igra skače, al nije oprezan. Društvo vreba iza ugla, jer hoće da se našali. Roli, o Roli, on je genije, genije. Roli, o Roli, najbolja voćkica. To je Roli, on je hrabar, on je šampion. Trči brzo kao zec, leti kao avion. Roli, o Roli, on je genije, genije. Roli, o Roli, najbolja vočkica. Bežite sada, vegetarijanci, ne izazivajte nevolje. Zato što je on veliki Roli, on je hrabra voćkica. Roli, o Roli, on je genije, genije. Roli, o Roli, najbolja voćkica. To je Roli, on je hrabar, neverovatan je. Preživeo je opasnost i noge i stvarno sjajan je. Roli, o Roli, on je genije, genije. Roli, o Roli, najbolja voćkica. Thank you.
gde je to bilo? Jesi li sigurna da vam se nije učinilo, Kumba? Nije, drveće se ovako pomeralo. Ovo sam drvo udario kamenom. Ne vidim ništa neobično na ovom drvetu. Slušaj pak, stvarno je tako bilo, ne izmišljamo. A znate šta se desilo kad su vidjeli mene, smrzli su se od straha. Jaj! Gde su nestali? Roli! Kumba! Ne znam pak, možda se igraju žmurke. Trnko, uozbilji se. Hajde da ih potražimo, uskoro pada mrak. Možda su se izgubili, blago njime, ja se odavno nisam izgubio. Pustite nas! Hoćeš li da umokneš? Pak, zašto nas držiš ovde? Što to radite? Zato što je ona ljudsko biće, a ljudi seku i pale šume. A tebe zato što su joj prijatelji, zato što joj pomažeš. Ali Kumba voli svo drveće, grešite! Strašno, Duso. Ne verujem da ova lepa devika me nameru da zapali sumu. Hajde, drvo, pusti ih! Ćuti! Držat ćemo ih kao zarobljenike dok ne odlučimo šta da radimo s njima. Tako je, Roli. Beži, beži, trči, obavesti ostale. Uhvatite ga! Pazi, Roli, pazi. Gledaj kuda ideš. Ko je ovo stavio ovde? Imam te. To ti nije bilo pametno. Ja sam ranjen i bolan ananas. Ne brini, sigurno će pak već krenuti da nas traži. Kumba! Kumba, Roli, gde ste? Kumba, Roli! Nema ih. Kao da se zemlja otvorila i progutala ih. Kumba, Roli! Tišina! Šta ti je pak? Zašto mi govoriš da budem tiši? Da je tebi, Trnko, nisam ti rekao da budeš tiši. Dobro, a ko je onda rekao? Ja sam to rekao! Ne može da se spava od tolike galame! O, izvinite, ali smo izgubili prijatelje. I mi smo izgubili cvetove, pa ne idemo okolo i ne vičemo kao ljudi. O, kako ste ih izgubili? Jedne noći je pao mraz i sve ih uništio. A bez cveća nećemo imati ni plodova. A kad nemamo plodova, deca ne dolaze u šumu da se igraju sa nama. A kad nema dece, da se igraju s nama, strašno smo tužni, znate? Eto, a sad ste uznemirili krušku. Odlazite odavde pre nego što se zaista razbezite. Izvinite, gospodine Jabukovo drvo, stvarno nismo htjeli nikoga da uznemirimo. Ako nekako možemo da pomognemo. Slušaj šta ti govorim! Odlazite! Trnko, čini mi se da hoće odmah da idemo. Stvarno, tako misliš? Nije ni čudo, vidi kako je ružno. Izađite, da vidimo da li ćete sada se smete. Kad bi svo drveće bilo kao ti, ne bi prestali da se smejemo. Ej, nemoj da ga provociraš, pusti mene da pričam. Uz moju pomoć ubrzo će da nas pusti.
Savet drveća je posle duge rasprave došao do sljedećeg zaključka. Ananas ide u izgranstvo i više nikada ne sme da se vrati u šumu. O, ne! Tišina! Ili ćemo opet da vam zaklonimo sunce. A devojčica kao pripadnik ljudske rase ostaće ovdje zauvek kao naš zarobljenik. O, to je nepravda! Pustite! Ona nije ni za šta kriva! Upozorio sam vas! Prekriti sunce! Dosta mi je vaše kukanja. I nama je dosta vaše drskosti. Idemo da nađemo neku lepšu šumu. Hajde, idite. A kad padne mrak, vratit ćete se ovamo puzeći i drhteći od straha. To ćemo tek da vidimo. Idemo, dame. I ti beži odavde, ako ti je stalo do života, odlazi odmah. Ne brini, dovešu paka i trka, spašćemo te. I ti nemoj da brineš, ovo drveće se samo pravi da je opasno. Pobeći ću im. Hajde, odlazi! Hej, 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 trnko, trnko, bak, gde ste? Morate da nam pomognete! Mala, ulazi unutra. Gdje ste? Ajde da nam pomognete, pojavite se, stvarno ste nam potrebni, ajde, ajde, ajde! Pak, trnko! Pretražite svaki kamen! Hej ti, ostavi moju kuću da te ne bih probušio! Izvinite, gospodine Kuprcariću, što vas uznemiravam. Tražit ćemo na drugom mjestu. Trnko! Pake! Gde ste? Šta se događa? Kakva je ovo dreka? Gledajte, cvetovi! Dođite ovamo! Dolazite ovamo, dođite! Izgleda da je sveće sada srećno, a ja nikako da nađem moje prijatelje! Ananase, da ne tražiš možda bananu i kaktus? Da, da ih niste negde videli? Ne samo da sam ih video, nego sam ih i čuo. A kuda su otišli? Otišli su ovim putem prema onom potočiću. Hvala vam, hvala, idem za njima. O, fino drveće. Sigurno otišla u drugi deo šume da živi sa našom dobrom braćom. Ne brini, vratit će se i molit će da ih primimo nazad. A šta ako se ne vrate, šta ćemo da radimo? Rekao sam vam da će se vratiti, šta je sa vama? Izgorit ćemo, od nas će ostati samo gomila pepela. Ja ću vam pomoći. Lažeš! Samo ćeš da se oslobodiš i napraviš još veći požar! Kako? Ostani tu! Nema mrdanja odatle! Kako si tako tvrdoglavo drvo? Samo ja mogu da vas spasem! Upravo je, upravo je, pusti je, odmah je pusti! Upravo je, jeste. Dobro, ali vidjet ćete da zažalite zbog ovoga. Evo, pustio sam je! Rekla si da ćeš da nas spasiš, sada to dokaži! Ajde, brže malo! Ne vjerujem da možeš da nas spaseš. Ajde, ajde, još, još, jače! Ajde, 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 pomozi, pomozi! Još! Hej! Hej! Roli, hej, Roli! Kumba, Kumba! Kumba, Roli! Trnko, našu sam te! Roli, dođi da se zagrlim! A, ne, ne, mnogo bockaš! Gde ste bili? Svuda smo vas tražili. Gde je Kumba?
O, jadna kumba, strašno. Što, šta se desilo? Pa ono užasno drveće. Pazi, iza tebe! Šta je bilo? Nadam se da će uskoro da padne kiša. Ako ne padne, ne znam. I onda je Sileđi od drveta zarobio i rekao da neće da je pusti. Neće, jeli? To ćemo da vidimo. Hajdemo. Tako vas volim. Idemo, prijatelji, sad će oni da vide svoga Tako noga. Je. Hajdemo, momci. Kad stignemo do njih, ništa ne brinite. Znam ja kako treba s tim drvećem. Izgorećemo. Tamo, iza tebe, brzo! Hej! Pa, Kroli, Trnko, doćete da vi pomognete, hajde, brzo! Akumba, pustili su te! Slušaj, pak, sad nije vreme da se igraš sa vatrom, znaš? Hvala ti, pada kiša, hvala ti! Šta vam je sad, zar ne volite kišu? Naravno da volimo, hvala vam, samo što nam je cveće otišlo i nedostaje nam. Nije ni čudo kad ste se onako ponašali prema njemu. Upravo si, nismo se lepo ponašali ni prema cveću, ni prema devojčici. Mislili smo da je pokvarene ljudsko biće. Slušajte, gospodine Hraste, postoje loši ljudi i postoje dobri ljudi. Neki ljudi uništavaju prirodu, a neki je štite. U ovom slučaju ste pogrešno procenili ljudsko biće. To se više neće ponoviti. Ovo nam je bio nauk. Ako je tako zaista i ako vam je zaista bio nauk, skidam vam kapu. Cveće se vratilo! I jeste sigurni da više nećete da nam zaklanjate sunce? Nikada više! I možete da se igrate koliko hoćete. Hura! Hura! E, sad smo svi srećni i svi se opet volimo, a ja, Roli veliki pesnik, ću da napišem pesmu o tome. Ništa lepše od mora, ništa lepše od plivanja, i kada na čarobnim talasima plovimo. Po vodi možete da skijate i skačete na glavu, na plaži da ležite i malo se sunčate. Voda nas osvežava i pomaže da biljke rastu. Voda, o voda, divno je piti vodu. Plovimo niz reku dok ne stignemo do mora, a tamo nas čekaju ribice i razne školjkice. Oluja se sprema večeras, hoće da nas vrati kući. Mi nećemo, hoćemo da plivamo. Voda nas osvežava i pomaže da biljke rastu. Voda, o voda, divno je piti vodu. Nije to ništa, prijatelji, za Roli je to lako. I za starog Trnka. Volim svoj šumu i cveće to, volim stene i drveće snažno zeleno. Volim svoj šum kad jutra osviće i reku bistu što kroz nju protiče. Volim svoj šum i ptice na drveću, žabe kad kreće.
šantala se i kišu koja moju šumu opere. Jesen kad dođe i šuma krene u san, ja jedva čekam proleće i sunčani dan. Moja šuma, tvoja šuma, pazimo na Tekst prevela Sandra Gagić. Tekst interpretirali Tijana Kesić, Igor Borojević, Nikola Marković, Saša Kuzmanović. Songove pevale Valentina Marković i Jelena Kovač. Realizacija Nikola Marković. Obrada TV Kanal D.